Moja naredna gošća bavi se estetskom medicinom i ulepšavanjem dama, ali i gospode. Dolazi iz Čačka i priča nam koji su to preparati koji su najpoželjniji, koji imaju dozvolu da se upotrebljavaju, ali priča o lošim stvarima kada neko neprofesionalno i na svoju ruku koristi nedozvoljene supstance. Slušajte pažljivo naredne estetske savete koji dolaze od Suzane Kostić. U ovo doba godine najčešće radim intervencije filerima ili intervencije sa kolagen stimulatorima koje se rade kanilama, specijalnim dugim iglama sa zaobljenim vrhom gde ne postoji mogućnost povređivanja krvnih sudova pa samim tim nema ni mogućnosti pojave podliva. U svom radu od kada postoji ova ordinacija već 20 godina koristim isključivo prirodne materijale. To je ono što je po zakonu jedino dozvoljeno i posebno pažnju treba posvetiti izboru materijala. Radim isključivo sa onim brendovima koji mi do sada u mom radu nisu dali nikakve neželjene efekte. Šta je to? To je samo prirodni hijaluron, kad je reč o filerima, samo prirodni hijaluron. Radim još sa Silhouette Soft nitima, to su niti koje su biorazgradive. One imaju vek nekoliko meseci, ali za to vreme oko njih se namota dosta kolagena, elastina i naša koža dobija svoju čvrstinu i podizanje spadnutih obraza. Jednom rečju, kad se to uradi, izgleda kao da je rađen mini facelifting. Dakle, svi oni materijali koje koristimo u radu su isključivo biorazgradivi. To se odnosi i na Elance, to je taj novi program kolagen stimulatora koji daje zaista izvanredne rezultate i kako vreme odmiče, efekat Elancea je sve jači i zapaženiji na licu, vratu, dekolteu, u zavisnosti od regije gde se aplikuje. Moj princip rada je da pacijenta uvek pogledam dobro i da ga pitam šta bi on želeo i šta vidi na sebi kao neki eventualni nedostatak koji bi hteo da popravi. I verujte mi da u skoro 100% slučajeva uspem da privolim pacijenta da uradi ono što je za njega najbolje. Da to ne bude mnogo, jer sve što je previše, to je ružno, bode oči i nekad deluje vrlo smešno. Ne volim da radim nešto što ne pripada godinama osobe koja dolazi kod mene i o tome strogo vodim računa. Materijale ne treba mešati. Onaj ko je radio sa hijaluronom treba da nastavi da radi sa hijaluronom i to je najbezbednije po nas, a onaj koji je imao neki sintetski materijal mora to da prijavi doktoru kod koga radi da ne bi došlo do nekih komplikacija. Gledateljkama stila bih preporučila da budu zadovoljne svojim izgledom, a da te minimalne korekcije u vezi sa spoljašnjim izgledom ipak povere stručnim licima. Nije doktor jedino lice koje je odgovorno. I pacijent je odgovoran. I ako ode tamo gde ne postoje uslovi za sterilan rad, sam je za to kriv. Nikoga nije terao. Mi doktori podležemo kontroli zdravstvene inspekcije, sanitarne inspekcije i jako vodimo računa o tome gde radimo i kako radimo. Dakle, pogledati uvek koji je preparat u pitanju, ako slučajno doktor u nekoj žurbi zaboravi da pokaže, pacijent je dužan da sam traži, da pogleda pakovanje, da pogleda datum isteka roka, da se informiše i ne mora odmah da pristane na intervenciju kako dođe kod doktora na dogovor. Za neke detaljnije informacije o onome šta radimo i koliko radimo, možete naći na našem sajtu jutacentar.com.